Pa neka, a što da budeš ozbiljna? Mislim, može oni ovo kako ima da se smeti, nego vidi da snima to, jel? To baš. Da. Slobodno nešto. Šta je ovo? Dobro se, da... Ponesite za jedan primjer. Da, nije to. Ima. Da, na stolicu ću da stavim. Da, na stolicu. Neko me ome. Ja sam ambasador Kanade. Drago nam je, drago nam je. Tako divno govorite srpski. Hvala.